Idi s parkom tam nekud ve parku. Jak jedan budući mnogo više. A jedan iz Ordeni. Kako ovo? A eto ima još jedan tu, vidi jel bolji u kasetu. Thank you.
Hej, šta radi podmladak? Podmladak, vidiš li? Gledaj šta radi. Svaka im čast. Ne mora tunati ovoga... Dobro, on je... On im kvari prosek, ali nema veze. Ali neki im pomognemo. Se volia. Ovo je sad podmlada. Sa 120 išli smo na 105. Ja rekao na početku, podmlada gradi, su važni. Pa to sve kada je bilo kad se imao to znaješ. Znači, pobađuješ se s Bebrama.